14. novembar 2022. Gledate Uranak, uživo iz studija K1 televizije. Jovana Joksimović. E, već sitno brojimo do svetskog prvenstva u fudbalu. Sve pripreme se privode kraju, reprezentacije su poznate odavno, a od juče su poznate i sudije za Katar. Prvi put u istoriji pravdu na mundijalu delit će i žene. Odabrali ih. Naslovna strana današnje politike kao centralna tema su detalji istrage protiv članova vračarskog klana. Diablo i Francuz organizovali 3 ubistva i to je tema kojom se bave danas svi mediji štampani. Takođe, priča se o Panteru, za kojeg novinari politike smatraju da izmiče kontroli i to su važne teme koje su danas na naslovnoj strani politike. Na naslovnoj strani večernjih novosti danas istraga protiv, odnosno za, ovde piše, 38 vračaraca, kokainom plaćali i ubistva i odbranu. Ojačali kavački klan posle hapšenja grupe Belivuka i Miljkovića, preuzeli posao krijumčarenja droge za Evropu, pišu večernje novosti. Pariz pokušaja ubistva, to je ono što za sada znamo. Na naslovnoj strani današnjeg Blica je priča o jakoj eksploziji u centru Istanbula i o tome ćemo pričati mi danas i upravo. Ubijali i pljačkali po Srbiji, to piše Kurir. Na naslovnoj strani današnjeg Kurira je i premijerka Ana Brnabić. Sačuvali smo život Vučiću i njegovoj porodici, ali opasnost još uvek nije. Kaje zbog veličanja terorizma. U intervju za švajcarske medije fudbaler se prisetio gesta sa svetskog prvenstva 2018. u Rusiji. To je ta provokacija. E, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. Ova priča o ovom crnom panteru je učinila... I baš je zanimljivo i malo ću da istražim. Da, sad sam prvi put čula. Nažalost je zanimljivo, da. Šeta negde, nešto šeta po Srbiji. Samo da nikome ne naudi, da. Da, nadamo se da neće. Kako si, Jelena? Dobro jutro, draga moja, odlično. Dobro jutro tvojim gledalcima. Da, ali zašto te pitam kako si? Dakle, ti si jedna od onih koja je imala velike snove kad je bila mala, pa onda i kad je bila mlada i danas ti je potpuno normalno da nastupaš sa Bočelijem. Prvi put je sigurna sam bila uzbuđenja, a drugi put to će već postati jedna lepa saradnja, jel da? Pa daj Bože. On je došao nas bukvalno pred sam koncert. Mi smo se sreli na probi. I onda, pošto sam ja bila i veče, na prethodno veče, na generalnoj probi sa simfonijskim orkestrom RTS-a, njegov dirigent, maestro Marcello, je rekao, odlično je ovo sve, vi ne morate da probate. Dok sam pevala Gde si bilo, jare moje, našu tradicionalnu pesmu, ja sam odlično to pevala, ništa se tu nije čulo u glasu, ali kad sam pogledala dole, videla sam da mi se tresu noge. Stvarno? Da. U monitoru jako slušanje i onda moj glas je bio meni jako glasan. I onda uopšte gostovanja i naše saradnje, tako da je to sve preko tog mosta. Kada oni... Da. Divno, imaće ti lepo vreme. Dođite, znam da ćete biti blizu. Bićemo blizu, da. Hvala mnogo na gostu. Ja, pošto sam već im probila termin, ja ne sam na oči da im izađem. Čekaj, ja ne... Čekaj. Ajde da ti, ja gledam da ne upadem u kadar. Pa ja ću samo da se odjavim iz Uranka i idemo na kec na 11. Gde ste, Denis? Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan, odlično. Šta radite? Ajde da nam lepo poče ponedeljak. Čekajte, mogu samo nešto da učinim? Možeš pita i pozdrav, svi će dođa. Jan će da izađem iz kadra, zato što... Ajde. Čestitala rođendan. Kad je bio? 1. novembra. 1. novembra. A tebi? 2 dana pre tebe. Tako da, to je to. Čekaj, šta ste vas dve u horoskopu? Škorš. A ti šta si u poslu? Šta si ti u poslu? Škorpija. Čekaj, jeste se dogovarala? Je li idemo u Abu Dhabi? Jesi me dobro razumela? Da. Mislim, ja ne mogu u Abu Dhabi, ali ja ću tu biti negde, bit ću blizu. Blizu, pa ću slati Ja mislim da je najveća trauma Jeleni Tomašić. Ja ću da se pozdravim. Kad su neprijatne situacije. Kad ti je neprijatno, ja idem. Ćao. Ljubimo te. Dajte mi pticu kec na 11. I ubeđivanje počne.